srce 300 na sat radi. Nije baš jedini. Ne znam kad mi se zadnji put neko toliko svidio. Jako seksi. Najstrože čuvanu tajnu ove sezone. Gunite mu vatru, ja ću se snaći. To će sada bude rivalstvo, jer to mijenja totalno igricu. Dobro večer. Što nam više daje, što smo mi više nemirnije. Sad će plakat, zato što je žrtva. Fake. Aj, prestani već jednom. Uočavam nesigurne, uočavam pravu konkurenciju. Da, to je to. Mislim da su bilo kakvi komentari više suvišni.